Da li je potrebno da kupite organsko seme da bi plodovi u vašoj bašti bili organski? Zapravo, i to je jedna od zabluda na koje sam i sama nasela na početku svog baštovanstva. Jako je važno da pričamo o ključnoj temi. Kako da nabavite sigurno seme koje ćete doživotno moći da sejete u svojoj bašti, a da prođete što jeftinije, zapravo gde se sve nalaze ta naša sigurna semena. Najčešće pitanje koje dobijem na konsultacijama jeste gde da kupim organsko ili bio seme, gde da nabavim stare sorte semena i postavlja mi se pitanje da li je to neophodno. Naravno, odgovor je da to nije neophodno zato što se upravo reproduktivne sorte nalaze mnogo bliže i mnogo su jeftinije nego što vi mislite i zato je važno da zaokružimo tu glavnu temu, zato što pokrećemo sada naš decembarski rasadnik i za sve nas, kontinent i primorje, počinje nova sezona. Sama imam veliku banku semena, u pitanju su sorte koje su reproduktivne, dakle te sorte mogu da sejem doživotno u svojoj bašti. Samo ih povremeno umnožavam, odnosno obnavljam, ali te jedna ista sorta zaista može da ostane ne samo meni, već je mogu ostaviti u nasleđe bilo kome, mogu se stotinama godina sejati. Jako je važno da govorimo o tim ciframa kako biste znali koje je značenje banke semena. Kompletan program na platformi Trag biljke vodi vas do banke semena i jako je važno da u svakom trenutku izdvajate vlastito seme. Jer novac koji ulažete u semena, ma koliki on bio, treba da bude jednokratno rešenje. Nakon toga bi trebalo da izvučete vlastite semena i da više nikada ne kupujete semena ili da kupite samo nešto povremeno. Ali vratimo sada zapravo na samu temu epizode. Tema je gde se nalaze naša semena. Da li se ta semena nalaze na nekim posebnim sajtovima ili se nalaze u poljoprivrednim apotekama. To je najveća zabluda koju prolaze svi baštovani, a posebno početnici. Iznenadit će vas da su sva semena koja su vam potrebna upravo na policama poljoprivrednih apoteka, da nije potrebno da odlazite na sajtove, o tome ću posebno da pričam, ali hajde sada. Vaše semena se nalaze u poljoprivrednoj apoteci, nalaze se na pijaci i čak u marketu, imam punu korpu takvih semena, nalaze se na sajtovima, kada i zašto ćete kupiti na sajtovima i možete da radite reciklažu iz različitih drugih biljaka koje kupujete u marketima. Sve to ćemo objediniti u ovoj epizodi. Kada dođete u poljoprivrednu apoteku i vidite na policama sva ta silna semena, sigurna sam da ste jako zbunjeni, pa hajde sada da vas naučim kako ćete pametno da birate semena. Sada ćemo da zamislimo da ste ušli u poljoprivrednu apoteku. Vrlo često sa baštovanima koji su na individualnom programu ja ulazim u poljoprivredne apoteke, oni uključe kamere i ja biram semena i sada ćemo da zamislimo takvu situaciju. Na policama imate različita semena. Šta se na tim policama nalaze? Nalaze se sorte i hibridi F1. Ne možete naći genetski modifikovano seme, to mora da bude posebno obeleženo i zaista za sve ovo vreme takvo seme nisam našla na policama našeg marketa. Šta su sorte? Sorte su ono što je reproduktivno. Šta to znači? Znači da možete da umnožavate godinama doživotno takvo seme u svojoj bašti. I one se zaista u nekih 70% čak nalaze na policama u poljoprivrednim apotekama. Šta su hibridi? Hibridi F1 su ono što ne možete godinama da umnožavate u svojoj bašti jer vam neće dati iste plodove. Zapravo, hibridi smo i mi sami. I ja sam hibrid. Nastala sam ukrštanjem gena oca i majke. Nisu svi hibridi problematični. Da nije hibrida i da nije ukrštanja u prirodi, ne bi bilo bioraznolikosti. Problem su samo hibridi F1 koji kasnije u narednoj generaciji imaju cepanje ta dva gena. Dakle, nećemo dobijati iste karakteristike, već ćemo dobiti verovatno mnogo manji urod ili nekakve kulture koje nisu tako otporne. Nemojte da bežite ni od hibrida F1, zato što je potrebno da ih uzgajate. Ja ih imam u svojoj ruci, sad ću vam pokazati, ali naprosto nemojte od njih da ostavite seme. Ovde polazimo od toga da vam treba sorta, reproduktivno seme. Sorte možete da nabavite u marketu u 3 oblika. Standardno sortno seme, seme koje je tretirano i seme koje je iz bio ili organskog uzgoja. Koje od ta 3 vam treba i koje će vam štediti novac? Zapravo sve ono što vam je potrebno piše na samim semenima. Piše vam iza, recimo ovo je sorta, dakle nigde ne stoji da je F1, jer kada je u pitanju hibrid F1,
on vam zaista stoji na samoj kesici svuda gde vidite F1, znači da je to hibrid koji će vam dati vrhunske plodove u ovoj sezoni, ali u narednoj sezoni neće dati autentične plodovi i od njega ne treba da ostavite nikakvo seme. I hibridi F1 nisu genetski modifikovana semena, već su zapravo hibridi. Sada kada ste naučili kako i gde da razlučite šta je sorta, a šta je hibrid F1 generacija, pričat ćemo o sortama jer za banku semena su potrebne upravo sorte. Sorte mogu biti standardne iz konvencionalnog uzgoja, to zapravo podrazumeva da zamislite imate biljku koja će vam dati seme. Ta biljka je pre toga tretirana pesticidima i hranjena veštačkim đubrivima, ali to seme na sebi nema takav tretman. Dakle, to seme može da bude jeftina osnova za jednu organsku baštu i vaše seme koje dobijete takvih biljaka je dalje organsko. Zatim, sortno seme može da bude tretirano različitim hemikalijama. Ne morate da bežite od toga, možete samo da ih isperete, ali ipak vam savjetujem da pročitate da li je tretirano seme, pa takvo seme ako možete izbegnete. I sortno seme može da bude sa oznakom bio ili organsko seme. Savjetujem da pojeftinite svoju proizvodnju. Ne morate da kupujete bio ili organsko seme da biste imali organsku proizvodnju. Niti jedno seme koje vidite u mojoj bašti unazad 20 godina nije bilo iz bio uzgoja ili organskog uzgoja, već sam ga konvertovala iz standardnog semena i dobila svoje vlastito organsko seme. Drugo mesto gde možete da kupite bezbedno semena za vašu baštu jesu pijace i marketi. I hajde sada da vam pokažem šta je bezbedno, šta baš nije i šta sam ja sve zapravo kupila za svoju banku semena i za svoju baštu jeftinije upravo na pijaci i u marketu. Budite svesni da većinu plodova koje kupujete u samom marketu ili na pijaci možete dalje da sačuvate za svoju banku semena. Evo pogledajte. Ovaj pasulj, on je jedan od 168 sorti koje sam kupila na pijaci i koje sam ostavila u svojoj banci semena i svake godine sejem i sadim. Ovo je vigna. Većinu vigni možete da kupite za jelo u nekakvim azijskim prodavnicama i ona je tamo i kupljena i na taj način imam stalno vignu koju mogu da reprodukujem u svojoj bašti. Ovo je slanutak koji sam kupila za jelo jedne godine i od tada stalno imam slanutak u svojoj bašti. Jednako je i sa sojom jer uzgajam edamame mladu soju i nju sam upravo uzgojila iz one soje koje sam kupila u prodavnici zdrave hrane. Ovaj luk koji držim u svojoj ruci kupila sam u marketu, ne na pijaci. Kupila sam ga baš u marketu i probala sam da ga uzgojim. Imala sam uspešan uzgoj. Krompir, batat, većinu semenki, pa recimo kukuruz, onaj za kokanje, možete da kupite, da posejete i dobit ćete autentično taj kukuruz. Postoje situacije u kojoj možete napraviti grešku, kao što su recimo paradajzi koji su često hibridi, paprike su hibridi, dinje i lubenice. Ali to su male greške, pa čak i ako se upustite da istražujete, možete da naiđete i u tom slučaju na neke stare sorte koje se mogu umnožiti. Meni se desilo s paprikama i paradajzom. Ali zapravo sve tikve koje kupujete u marketu možete dalje da reprodukujete i da umnožite. Na taj način možete tako da pojeftinite svoju proizvodnju, da dobijete ogromnu količinu semena za svoju baštu. A šta je sa sajtovima? Kada je opravdano da odete na sajt i kupite seme, kada nije? Recimo i sama kupujem semena na sajtovima samo u jednom slučaju. Kada želim u svoju baštu da uvedem novu sortu koju nisam mogla da nabavim u poljoprivrednoj apoteci, tu sortu želim da umnožim i da ostane sastavni deo moje banke semena. Problem sa sajtovima je klijavost, upitna u zavisnosti od sajta, zatim pakuju jako mali broj semena i vrlo su skupi. Recimo, ako želim da uvedem novu sortu paprike, ta kesica ima 5 semena. Ako je upitna klijavost, dobijem 1, 2, nekada sve sadnice, to je zaista jako retko. Isti je slučaj i sa paradajzom, isti je slučaj sa bilo kojom sortom. Dakle, mali broj semena. Ako želite da postavite projekat bašte, sve što vam je potrebno imate u poljoprivrednoj apoteci. Ukoliko su u projekat bašte uvrštene neke kuriozitetne biljke kao što su lufe, laginarije, anske jagode, tomatilo, opravdano je to naći na sajtu, ali sve ostalo savjetujem da kupite kao standardno seme u poljoprivrednoj apoteci jer vam je potrebno u mnogo većoj količini. Najveći je problem kada mi dođe baštovan koji je kupio seme rotkvica na sajtu. To je ovaj mali paketić, a mi semo
rotkvice kao sistem zaštite u okviru programa za brzi uzgoj u velikoj količini i ta jedna kesica ne može da zadovolji niti jedan red. Dakle, birajte pametno, zna se šta se kupuje na sajtu, to i ja radim, a zna se šta se kupuje u poljoprivrednoj apoteci i na pijaci. Postoji još jedan vrlo mudar način da dobijete jeftino seme, a u pitanju je uzgoj semena iz reciklaže, odnosno uzgoj materinskih biljaka iz reciklaže. Prednost ove metode je prvo što mudro, sa malo para dobijete veliku količinu semena i to onih semena koji na sajtovima puno koštaju. Recimo, ja sam dosta tih rotkvi koje su egzotične uzgojila upravo tako. Zapravo, izvukla sam seme od materinskih biljaka uz reciklažu. To konkretno znači da možete ujedno i da probate plode, da li vam se to dopada, a da iz tog ploda i dobijete drugo seme. Mnogo toga je podložno reciklaži. Recimo, ja sam većinu salata koje su bile egzotične ili nedostupne uzgojile upravo tako, većinu rotkvi, možete na isti način, ali i seme posebne vrste kineskog kupusa koje nisam mogla da nađem u poljoprivrednoj apoteci. Iskusni baštovani ili, sada ću pričati o sebi, kada odu u market, tamo gdje se nalazi povrće, prevrću povrće pre svega da pronađu da li u samom podnožju gdje se nalazi koren postoji neka podloga za naklijavanje. Zato što se dosta tog povrća može uzgojiti iz reciklaže. Tada nećete dobiti plod, dobit ćete materinsku biljku. Od materinske biljke možete da uzmete seme. Pa evo pogledajte, ova crvena blitva je upravo tako uzgojena. Ja sam pronašla u nekom marketu ovako izrezanu biljku i potražila sam u osnovi da li postoji bilo kakva tačkica kao što je ovdje potencijalni koren. Stavila sam biljku na naklijavanje u vodu, zatim sam dobila korenčiće, stavila je u saksiju i upravo te sezone dobila seme od ove crvene blitve. Od tada ovu blitvu reprodukujem u svojoj bašti. Na isti način se može dobiti seme iz bilo koje rotkve. Potrebno je da kupite rotkvu, pojedete je, onda uzmete osnovu te rotkve, upravo na ovaj način izrezanu, stavite na naklijavanje. Kada se puste mali korenčići, to ide u saksiju. Imaćete materinsku biljku koja će cvetati i dati plodove i sve ostalo vezano za ovu temu savjetujem da pogledate u epizodi koja je snimljena, jer tu pokazujem kako iz salate, iz kineskog kupusa, iz radiča možete dobiti seme i sve te kulture sam dalje reprodukovala u svojoj bašti. Dakle, da zaključim, ako ste početnici, kupujte sortno standardno seme u poljoprivrednoj apoteci, kupite seme na pijaci ili u marketu i možete da dobijete vlastito seme iz reciklaže za narednu sezonu. Ukoliko ste iskusni baštovani, imate svoju baštu, vaša bašta je riznica semena, potrudite se da svake godine ostavite seme iz svake kulture koju ste uzgojili u bašti. Za tu priliku se uvek materinske biljke izdvajaju na samom početku, na neki način izoluju da ne bi došlo do ukrštanja. Kao što sam rekla na početku epizode, ukrštanje je neka druga tema. To je sve za današnju epizodu. Ja ću vas podsjetiti da je u toku setva decembarskog rasadnika i da su nam kontinent i primorje ušli u novu sezonu, sezona 2026, koja počinje upravo tim decembarskim rasadnikom. Rasadnik je jako bitan, obezbeđuje nam puno sadnica za ranoprolećnu zonu, jer te sadnice moraju da budu jake i čvrste, jer ulaze direktno među gladan predatorski lanac. Zbog toga je večeras organizovan live na temu decembarskog rasadnika. Gostuju nam Aida, Ksenija i Tomislav, pričaju o svom iskustvu, a ja ću biti na raspolaganju da vam odgovorim na sva pitanja. Live će se manifestovati na YouTube kanalu i na Instagramu. Također ću vas podsjetiti da je ovo posljednja nedelja za kupovinu projekta za primorsku klimu i da se do kraja nedelje, tačnije u nedelju u ponoć, prodaja ovog projekta zatvara. Link za više informacija imate u komentaru ispod ove epizode.